Osnovne škole u Nišu spremne su za upis nove generacije đaka. Zvanično upis u prvi razred počinje 1. aprila, ali su, kažu u osnovnoj školi Kole Rašić, roditelji požurili, pa je veliki broj njih decu upisao u željenu školu još pre desetak dana. Iako im je za to po novom potrebna samo lekarska dokumentacija, za svaki slučaj svako od njih poneo je i lična dokumenta. Do sada nismo imali slučaj, ali da je neko došao bez i prošle nedelje, iako zvanično nije krenuo taj sistem, da je došao i prošle nedelje, mi bismo danas to završili za roditelje. Škole su spremne da upisuju po novom modelu i to nije nikakav problem bez obzira da li se škola nalazi u gradu ili se radi o seoskoj školi. Naše lice ovlašćeno posjeduje sertifikat za to, popunjavaju se, na licu mesta se popunjava sistem, kome šta fali ode se, dopuni se i bez ikakvih problema. U osnovnu školu Kole Rašić do sada se upisalo nešto više od 60 budućih prvaka ili 3 puna odeljenja, što je standard poslednjih godina.